Šta kad se posvađate? Svađanje je korisno, to je pod emocijama. Ko je jači, ko je u pravu, ovo, ono, svađa je najgora stvar ko je u pravu, znači. Niko jebeno nije u pravu, znači, ego, sve okej, okay, ajde, pravo se ljubi. Znači, oni ko prvi bude svesniji, treba to druga osoba kažu, fuzono, ajde, ljubav, sve okej, okay, znači, ono, iskulira malo. To, tek kad se osoba iskulira, znači, okej, okay, ako to, okej, okay, sve srce u redu, pravo se, nema, e, tek kad se iskulira, tek onda, brate, možemo pričamo racionalno. U svađi nema racionalne priče, ona je pod emocijama. Mm. Trebate da govorite nešto što je svetinja, razumeš? Ako recimo neka osoba besna, dogovorite, ako jedna osoba uradi, recimo, ako smo mega besni, osoba koja je svesni smo i ona i ja da to nije korisno. Ona osoba koja je svesnija u tom trenutku. Treba da uradi taj znak, nešto da uradi, i tog sekunda momentano svađa prestaje. Šta god je bila svađa momentano prestaje. To je svetinja, znači to ne sme se poruši. Ako recimo lupam, dogovorite se da taj znak bude da taj znak bude pjeskanje šakom, dlanom od dlan. Može bude kaže volim te. Može bude neki znak koji se dogovoriti devojka ako uđemo u tu situaciju. Dogovorite, napravimo znak, vidi ovako. Pošto on nije svesno, nije ono, kad smo oba nesvesni. Osoba koja je svesnija, uradi taj znak. Zagrlje. Može biti zagrliš. Ona osoba koja je svesnija u svađi, uradi zagrljaj, ova osoba iste sekunde mora čuti i čutite, ne progovarate bukvalno 10 minuta. Razvojite se. Dok se totalno niskulirate. I onda se ponovo vidite. Većina svađa će ispasti da zbog žive gluposti. Defuzno, zbog čega su se svađali, jebate. A neke svađe koje su jesu zbiljnije, će opet preći moj racionalniji razgovor. A to tretirate kao svetinič, to je tim. Znači ti koliko da si besan, to kad dobijaš iz sekunde, ono, ćutiš, bežiš odatle. Dogovorite se, znači da ona, ako je ona osoba koja je svesnija, napravi tu stvar, taj znak koji se vi dogovorite, i momentalno, koliko god da si besan, ljut, kuliraš ti, bežiš nazad, znači ono, 10 minuta. Tako ona, tako i ti. Kapirate? Ne ono ko će šta će izgura, nego napravite dogovor, smo dogovorili, jesmo. To je to. I kad se iskulirate tako, većina svađa, kažem, bude svađalice zato što su čarape fazom na podu, mislim, koga boli kurac, razumeš? I to je, totalno ne, nekada često svađe budu takva glupost. Znate koliko svađa prođe da bude teška glupost? Već, u principu sve svađe u gluposti, za velike stvari svi se pre se priča. Da. Na kakvim stvarima sada stane i imam problem taj, na gluposti što ideš za čarape. E pa to. I napriš ovakav dogovor sa njom i onda kad se iskulirate dogovorice 5 minuta, 10 minuta, što god. Znači, nema komunikacije uopšte dok se to... Ili ova osoba ne sme progovori uopšte. Ako si ti, ona osoba koja je inicirala, ne sme ni ona se svađa uopšte. I on, čutite, isključivo tišina. Nema razgovora uopšte. Ako potrebno, idite u druge prostorije, a ne sme niko da progovori narednih bar 5 minuta.